Odgovorno tvrdim da cene koje smo doneli u 2013. godini su i sada na snazi, znači neće nikakvih promjena biti u ceni. Do kraja godine ili do kraja grejne sezone? Do kraja grejne sezone. Dakle, cena ostaje ista. Cena ostaje ista, znači mi nemamo uopšte niti argumenata, niti razloga da tražimo povećanje cena. Tačno je da postoje u drugim toplanama neki zahtjevi, ali znate kako, svako, ja bih rekao, svako neka u svom dvorištu... Svako vodi politiku za vodi politiku i neka održava svoje dvorište kako treba, tako da funkcioniše. Tako da ne bih sada se uprođivao sa nekim drugim toplanama, jednostavno cene ostaju iste, one su iz 2013. godine, tako da znači, promjena cene neće biti do kraja grejne sezone. To znači je definitivno i to korisnici moraju da znaju. Gospodine Nikoliću, to kad razgovaram konstatujem i sa Zoranom Nikolićem iz javnog preduzeća vodovod i kanalizacije i sa Bobanom Tolićem iz Komunalca i sa Branislavom Kostićem iz direkcije, mada to nije na onaj način javno preduzeće kao što ste su ova tri. Dakle, u Srbiji ima mnogo javnih preduzeća koje loše posluju. Pirot je primer za primer. Tako da vam čestitam na dosadašnjem radu. Dalje, sve tri javna preduzeća su imala velike investicije, što nije mala stvar u ovakvom vremenu, a evo uspeli ste da održite nivo poslovanja i da radite veoma kvalitetno. Samo ako dozvolite da upravo kažem na vaše pitanje. Što nije lako u ovom vremenu. Da, svedoci smo mnoga javna preduzeća, narod izlazi na ulice, prigovara, protestuje i što se vode tiče, i što se snabdevanja tiče, i uređenja grada i tako dalje. Prvi uslov je da znači, javno preduzeće, znači ako govorimo o toplani, da javno preduzeće i lokalna samouprava ko vodi lokalnu samoupravu imaju identične poglede na razvoj javno-komunalnih preduzeća, što se tiče toplane. Mi smo još pre 8 godina konstatovali, a lako je konstatovati, da je oprema jednostavno u veoma lošem stanju, jer znači i kotlarnice, znači sami kotlovi, prateća oprema, toplovodi i postanice su znači totalno znači bili u maltene za starog vožđe. Amortizacioni vek je odavno istekao i to je bilo veoma lako konstatovati. E sada se postavlja pitanje, dobro, znamo, treba nabaviti novu opremu, ali kako ćemo nabaviti? Treba para, treba trčanja, treba mnogo odricanja i mnogo toga, znači treba stručnih ljudi, stručnjaka, dobar tim i podrška koju lokalna samouprava mora da pruži javno komunalnom preduzeću. I tako smo mi, znači... A sve to imate? Upravo to smo mi uradili. E, tu je u stvari razlika između nas i nekih drugih toplana. Jer pazite, druga stvar je jedna stabilnost u poslovanju, odnosno stabilnost na nivou lokalne samouprave. Tamo gde ima čestih promjena, kadrovskih, u rukovodnom delu. Gubi se kontinuitet, jer, pazite, najmanje godinu, dve je potrebno ući u te, da kažem, uspostaviti sistem, da bi moglo da se uopšte krene sa time. Onda je bilo problem ući u program KFE. Ušli smo u program KFE, faza 3, pa smo posle, normalno da bi dovršili sve to, uz teške muke ušli u program KFE 4. Jer pazite, sredstva koje su bila rezervisana nije bilo za sve dovoljno. Trebalo je nametnuti šta se gradi, kako se gradi i garancije za to. I tako smo ušli u KFE 4. A treba se služiti da se dobije taj projekat. I sada, evo na današnji dan šta mogu da kažem. Znači, nakon ovih svih ulaganja, nastavit ćemo mi i u 2016. godini kad se završi ova grejna sezona, znači od maja meseca naredne godine, nastavit ćemo da... Sledi ATP. Tako je. Vidite kako. Mi smo 2012. u januaru ugasili kotlarnicu Češalj. I centar grada je, sami se primećuje i sa ekološke, i bilo kako se gleda, je stvorio uslove za normalan život stanara. Znači, preko aerozagađenja,
Čađ, Sumpor i tako dalje, sve ono što je bilo, to je praktično eliminisano iz centra grada. Kotlarnica, znači Češalj, odnosno centar grada, je jedno od najvećih područja koje smo mi grejali. Evo sada imamo Kotlarnicu centrala, takođe jedno od velikih naselja, i ona je ugašena. I veliki zagađivač. I veliki zagađivač. Znači sada stanari u naselju centrala jednostavno mogu da odahnu i da ne bude više onih rasprava, ono što je nekada bilo pre desetak i više godina. Tako da je to u stvari rezultat svega toga. A imamo grejanje iz jednog centra iz energane Senjak, gde je urađena i studija, gde je određena najsavremenije oprema i praktično to je nešto što, odgovorno tvrdim, možemo se uporediti sa bilo kojim gradom u Srbiji, ne kažem, i drugi gradovi su bili učesnici u KFE-u. Mora i van Srbije. E, ali možemo na današnji dan da se uporedimo ko je šta uradio i kako izgradio. I to je cela priča, u stvari, kroz realizaciju mi sada možemo da konstatujemo da jesmo uložili i da kvalitet grejanja će biti još bolji. Ali nam se vratilo. I vratilo se.